Stanari solitera na Obilićevom vencu u Nišu uredili su zapuštene i ruinirane zajedničke prostorije u potkrovlju zgrade i pretvorili ih u teretanu i prostor za druženje u Nišu. Je Dejan Tasić. Dejane, šta je motivisalo stanare da urede potkrovlje? Marko, ovo je jedan od najstarijih i najviših solitera u centru Niša. Ovde je 90 stanova i više od 200 stanara, znači jedno omanje naselje, i sve je krenulo kada su stanari odlučili da preuzmu upravljanje zgradom i počeli sa sređivanjem pre svega tavanskog prostora, gde su napravili mini teretanu i zajednički prostor za druženje, a potom su sređivali podrumske prostorije i sam prilaz zgradi. Zaista je nekako posebna i drugačija atmosfera kada se uđe u ovu zgradu, a u svemu ovome pomogli su im i brojni donatori i javna preduzeća, pre svega javno komunalno preduzeće Medijana, opština Medijana, ali i lokalna fondacija Niš sa 100.000 dinara. Evo šta kažu sami stanari i neki od donatora. Svako je doprineo pomalo, neko je znao da radi struju, neko molerske radove, neko je pomogao pripremom kolača, napitaka, tako da svi smo uzeli učešće i bilo je baš onako interesantno. Sviđa mi se, zabavno je ovde. Jel dolazite često ovo? Pa samo kad odrasli ovde budu, da smemo i mi. Ovo sređivanje trajalo, ja mislim, jedno 2-3 meseca, ali nismo mi profesionalci. Mada, ajde, svako je nešto radio, krečio, gletovao, sređivao i tako dalje. Mi smo zaista izuzetno zadovoljni kako su oni i pripremili celu ovu akciju, ali i kako su i realizovali, što je najvažnije. Ovo su prave komšijske priče koje mi inače podržavamo i koje najviše volimo da vidimo. Kad su prostorije lepše sređene i kad je boravak unutra prijatniji, onda samim tim i energija je drugačija i onda ljudi više vremena provode zajedno i vedrije su i teme, tako da baš je prijelo. Ova zgrada izgrađena je 1975. godine, znači starija je od pola veka i dobar je primer kako se i ove stare zgrade mogu održavati, a stanari planiraju da nastave sa uređivanjem pre svega međublokovskog zelenila uz pomoć grada i naravno parking prostora koji je uvek problem ovde u centru grada. Dobro, ali bitno postoji dobra volja da se slože i naprave ono što je u interesu cele zajednice. Hvala ti, Dejane.